10 i 10 i, i, i pola 8, znači... Kako te ne mrzi u ovo doba? Evo, kako Nastija posteće radnje? Flames, flames. Because I'm on fire. Pa Dunja, ti ne znaš sklek da uradiš, aj opet. Kako ide peva? Jedna peva lepi drobe moj, druga plan B. Dobro jutro, dobrodošli u april i aprilski vlog. Šta se dešava? Kasnim definiranje, da li je to neka novost? Apsolutno ne. Idemo za Beograd, vodim mamu i Nastiju, zato što Nastija i ja treba da se uslikamo. Međutim, znate već, Nastija i nije toliko zainteresovana za slikanje svaki put, ne bude uvek dobro i tako dalje. To vam je neki plan za sad, za danas. I onda nastavljamo, jel, već snimanje. Kad god se bude nešto zanimljivo dešavalo. I to vam je to. Pa ćao! Kako ti u tom krevetu? Ne, ne. Jo, Bože, tamo je... Evo, kako Nastija posteće radnje. Ovo, da. Da vidiš šta, šta može da se radi, šta ne može. Pa je li to cool? Prelepo. Jo, mnogo je plaća. Evo, prijevo da me da, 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 pa ne feniramo. Ne, ovo je haos. Stigli smo u Baby Bell u Beogradu i nas je odmah morala da uskoči u krevetac, kao što vidite, da isproba kakvi su, da li su dovoljno kvalitetni i izdržljivi. Samo da Nastiju smirimo i onda krećemo u akciju. Hoćeš ići da ručkaš onu tortu što si razbila? Pazite, se stiže mala napast. Pazi nas, pazi. Pazi, pazi. E, čao ljudi. Juče u Beogradu sam vam se bukvalno snimala možda 20 sekundi, nisam stigla kasnije jer smo se Nastija i ja fotkale, to sam vam verovatno već i ispričala. Kasno uveče smo stigli, otišla sam zatim na AVT tretman, znate da sam oduševljena, kogod me prati na Instagramu, bukvalno rezultate vidim već posle 3 tretmana, juče mi je bio 4. tako da ih očekujem još za koji dan. Tine i ja idemo na masterclass Dušana Lazića, izvinjavam se. Jako sam zadihana, jer imam sa Nastijom ono tempo života. Evo je Tatjana, ono moment. Uspori tempo. Jer ako tako si pogledala, sad ćeš reći neću obom u tvom vlogu. Pa vidi Gluber, skoro. Ej, nemoj da mi neko dirao Tatjanu, bit će problema, što je rekla moja baba. Inače, krenuli smo na masterclass, mislim da sam to negde u nekom momentu i rekla danas. Međutim, zaboravili smo karte. Odnosno, ja sam ih zaboravila. Tako da, sve moramo se vratimo kućici, a 6 sati je, a to počinje u 7. Ali mi ćemo stići, jer sam ja fanđo. Eto, vidimo na cicina. Cicina? Da. Maskarada. Stvarno? Da. Mislim da mi je to omiljeno. Što ne znam, koje još, koju bi ti dao? Koja ti je omiljena? Pa... Pa kao odna pa govori. Pa to je jako teško. Ne. Tam je onako basic. Aha. Previše. Ali recimo, oproštena večera. Pa da, ne da sam to stala. Sigurno niste došli da me samo slušate, jer mogu da pričam da bez prečnosti. Ali večeras moram nešto da uradim. Šta ću da uradim? Pa uradiš nešto. Jagodice na noć usana. Jedna peva lepi drobe moj, druga plan B. Tako da, jako je teško da ih motivišeš. Ovaj, kaže da ne osjećam se da nosim težinu neku na licu, kao da nema ništa na licu, zaista. Evo, vi svedoci ste da sve vam se. Hata look od subote, rekla da. Sam ovaj, da sme da se ponovi outfit ukoliko naravno. Ne naravno. A iako jeste, može i tada. A s obzirom se super provela u subotu. Da, i evo i večera sam se dobro provela, međutim sad nas je vetar produvao i jako smo gladne, tako da, da ćemo završiti. Vidimo se u Meku. U Meku. Ajde, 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 jače, brže, brže, brže. Brže, brže, brže.
Pokazuješ kako kočiš, bravo. Evo je kuma, niste videli od Londona. Ćao, mi u porodičnom izdanju. U porodičnom izdanju. Evo, napustili smo Lepjav, čekaj. Da nas uzmem, da nas gledam sve. Sad idemo malo da se prošetamo. Sofija mi je rekla da bi bila lepša da imam brown kosu kao ona. I da mi je sada kosa narančasto crvena. Životna želja da budem u vlogu. Jel da? Hoćeš nešto da ispričaš? Nećeš? A koga si se pozdravila? E čekaj, da zove me Niko. Aha, ne smaš sada da... Dobro. Ne možda Sofiju smo doveli na nepovoljan teren za rolere. Šta nosim? Nosim Fairy Tail by Nida Luković šešir. Jako si lijepa. Ovo će sada da postane čuveni sako i zare odmah da je najavim. Možda si mi lijepa. Rukavima da ću da ga nosim stalno. Adax haljina. Kuma je prepoznala iz vloga, iz hola. Tako je. I Zara čizme koje sam bukvalno nosila možda samo u Istanbulu. Zato sam sad odlučila da ih obavim. Kako ti se čini? Total look desetka. Desetka. Vidi, prava si mi onako kao iz časopisa. Fashion icon. Sada ćemo naravno da iskoristimo Kumu da me uslika. Molim vas, bacite like da Kuma pobedi kao najbolji fotograf ikada na kanalu. Kaže ona, nije život Instagram. Ona u haljini našminkana u 5 ujutru. Nema mi nabijati se. Ćao lepotice. Ali te moj muž lijepo dovezao. Ej, baš je bio... Stvarno. Rekla sam mu kad se promeni naziv aerodroma u Nižeću krilu da će se slikati tako da se vidimo. Za Zore Sviću. Idemo na tesku. Iste smo svi obule, sasvim slučajno. Znaš kako se kaže to? Budi kako? Force s nama. Kako te ne mrzi ovo dobro? Kako te ne mrzi ovo dobro? Kako te ne mrzi ovo dobro? Ovo je puno sve! To si ja vidio. Nalazimo se u Rimu, ja vam uopšte nisam rekla gdje idemo. Idemo u Novenza di Piave Outlet koji se nalazi na Čekord Venecije, ali smo prvo došli malo za Rimu. Šalim se. Na jednu kraću kafu. I kao što smo obećale, kratka kafa u Rimu. Kao što vidite. Radi. Kaj gracu, stavamo i radimo. Ja kampanjski se spremam, Dunja je to već sve odradila. Ne znam da li me čujete. Stigle smo u Novenza di Piave i već smo se okrepile. Fritata, kako sam ti rekao, kako se kaže pompis? Panini fritata. Panini fritata. Fritata. I sada krećemo baš u akciju. U najgori deo. Najgori tako da ne znam da li ćemo vam se toliko javljati. Ali kada bude došao deo našeg shoppinga, verite, javit ćemo vam se. Sorry. Ja sam krenula na venčanje. Meghan Markle. Mnogo si lijepa i mnogo si neobična za sebe, moram to da kažem. Ali si mi tako ladylike, sviđaš mi se. Idemo dalje. Da, pipnije. Ljudi, evo nas u Isabel Maran košulja života, kao i sad ćete da vidite na Dunji haljinu života. Za jedan dan. Genijalno je, idemo sada ovo da uslikamo. Drago mi je da ovo imamo makar za sliku danas. Dunja nam je danas sexy girl, to jest u ovoj epizodi, u ovoj radnji, a ja sam ovdje neka, glumim neku koleđicu, to je to. Ti si djevojka iz Arizone. Coachella. Da. Ovo bio moj posljednji outfit, u pitanju je Disquared. Ovdje sam inače bila prvo i odlučila se za neku suknjicu, međutim, ovo mi se sada više dopada. Štikle. Sorry. I'm just vlogging this outfit. Okay. Evo nas na posljednjim outfitima. Dunja pregledala slike. Hi. Sorry. Ćao, mi smo dobro i to. Da, imam... Sviđa mi što su strane, kao i ovo. Pa da, to je kao izlogu, da. Ajde, jedan živeli za success. Online, sad smo imali offline za dobro. Sad online. Sada je završen oficijalni deo dana i Dunja i ja nakon što... Dobila je voucher. Ovo je šala, ja. Nakon što da napunimo baterije, kao što vidite u komu su obliku. Osim baterije.
Obiđi sve radnje u outletu za 2 sata. I to može bukvalno se pretvori u samostalan vlog. I u horror film. Šta se radi za... Da vidimo kako ti stoje. Fantazija, da ne kažem. Ljudi moje, ovo su nesuđene. Znači, baš mi je jako, jako žao. Dobro jutro. 7 sati je, ustala sam u 6:30. To ne brzi ovo dobro. Da bih se spremila, Bog te pita, podavim svatlom našta i ličim, verujte mi, kad ja vam zazvonio, kao da mi neko lupio šamar, a ne da treba da ustanem. Krijećemo danas kući, to ste i znali, ne znam da li ste znali šta sam vam rekla, šta vam nisam rekla. Znate da juče smo u 4 ujutro bukvalno krenule na aerodrom i stigle ovde, slikale se ceo dan i tako dalje. Otišle smo kao posle same malo da se šitamo i da šopingujemo, međutim nekom je šoping bio uspešan, nekom ne. Ja sam tako i nije bio, sve što sam htjela nešto ili nije bilo broja. I da vas sada ne davim, niti imam vremena da objašnjam, pričat ćemo o tom poslu. Svađeni. Ni svađeni, ničega. Kardashian style, stigle smo na aerodrom. Inače, nisam nešto rekla, imamo ženu vozača koja je toliko fashion, kao prava italijanka. Da bi se pomislili sve samo da nije vozač. Sve je osim vozača, bukvalno u ovolikim štiklama nas vozi u... Venu. Kombiju, da, Venu sam tela kažem. Gledamo se Dunje i ja već sutra ujutro, jako, jako je rano. I moram da zašto... gledam već sutra u 7. Da, kako i zašto, ispričat ćemo vam ujutru. Ćao! Ste mislili da smo zahtevne kada nas šalju na putovanja, bili ste u pravu budući da je po nas došao privatni avion. I kako ide pesma? I neka putovanja... Neka škoditi mi neće, neka privatni avion mi na aerodrom sleće. Šta je to Nastja? Ko je to doneo? Koji čika? Mali. Mali? Ili poštar neki? Pak ljubavi. Naranđa, kakva je to naranđa? Pa kako si ti znala da je to na... Ja ljudi ne verujem da je Nastja pogodila čim je videla nešto naranđasto. Da otvorim, ljubavi. Ajde, daj, hvala ti. Da sam dobila drvo naranđe, ja bukvalno ne mogu da verujem od avona. Ljudi, ja moram jednom da obučem ovo, da se sa Anastasijom slikam. Pa jesam, pa sad sam ti sliku. Meni? A ne, da, moj, sad ćeš da je... slike. Inače, Anastasija, idemo sutra na jedno mesto, moram to da najavim. Ali tamo ćemo da vam sjavimo sutra, jako, jako rano ujutru. A zašto meni to ovde ovaj autofokus nikada ne radi? E pa to sad već ne znam da ti kažem. Ali dobro, sa mnom nastavljaš tu. To ti je to. Ja predstavljam nove guest kolekcije Vibras. A ja nisam u Vibras outfitu, ali nisam mogla da ga prilagodim sebi. Tako da, sam to učinu da ovaj tako istavljamo. Savršeno. Sviđa ta boja na tebi, to su hvala ti. Jako je lepa. Da vidite Tatjanu, Tatjana nam je večeras jako seksi. Nije me pustila, ajde vrckaj. Stigneš da se spakuješ. Nismo se dugo videli. To ne mrzi u ovo dobro. E, znam šta ti nosiš. Verujem. Onga. Ulazimo na set. Ljudi, stigli smo na set, tačnije, sada ćemo više da krenemo da se snimamo. Preko, preko svetlo, moram negdje se okrenem. Kao što vidite, na setu smo Maybelline Makeup in the City serijala, koji je sada puno novi koncept. Maybelline Squad, ja, Dunja i Anastasija i 3 devojke iz Hrvatske, Paula, Martina i Teja, htela sam kažem Partina umjesto Martina. Set izgleda strava, sad ću da vam snimim, a onda moram već da krenem na snimanje. Stilista nam je Vladislava, linkovat ću vam je dole. Mogu ovude, jel da? Oooo, učinilo mi se da su pravi. To je ono što su me pitali, da je bila bez ono ljudi. Ljudi, da li ste normalni? Znači ovako... Imamo jedno ogledalo? Ne, dva. Više.
Moraju biti dva ogledala, ali su ova niska. Znači, ogledalo mora staviti ovdje, ovako ćemo biti. Je, da. Treba dva za ovdje. Ne, da se stavci. I ja imam trik da ne pustim da se sam osuši, već iskoristim to da ga utapkam u lice kako bi se isto šminka sva radimo, zaista. Stvarno? To ne mogu da verujem, da. Twins! Tvoja haljina me podsjeća na brokoli, da. To si sad odlučila da mi kažeš. Kada sam već snimila celu epizodu. Pa ja izgledam kao Mara iz Drvara, ajde. Pa mi je da ga vuče Beograd. E, sad, centri ga, malo. Kako ti je u metrovu? Kad si stigla? Evo, Matice, vozim se do Pazova iz New Yorka, grada. Živim, radim, aj samo radim. Aj samo radim. Evo je Anastasija, da ne kažem Staša. Tako je. Od 30. gazim, dobro mi je. Ja tek u 29. 29. Sad kaže Mira, meni je bila prvo na RTS-u, onda na prvoj. Kaže Mira, kako si od jednog do drugog ovaj, jutarnjeg programa imala godinu dana više? Ja na jednoj televiziji rekao mi 29, u drugoj 30. Aha. Flames. Because I'm on fire. Još smo ovde. Sat. 86. Koji je ovo sad? Pa jedno, 11. Pa tebi je možda i čak i 100, a? Pa ćeš da ti preporučim klinik za umivanje. Daj malo te naranč. Ljudi, 3 bananice sam pojela. Užas, mrzim to. 2 kafe, ja mislim. 2, čini se 2, možda i 3. Kako se snimaju film? Ali ove kafe su, znači kafe je bolično. Ovo se neću ni zamišljati. Filmovi se snimaju sa zvezdama. Ja sam snimala najduže 12 dana i htjela sam da odlučim. 12 dana? Gore od nas, mislim. Ja nekako bih vidiš ti izgled 20-30% što se može to da bude i minus. A lični kraske 70%. Da li se baviš hoštom i prizupe prviš? Ti želiš 100 kilo i zbenča. Ljuć, 10 sati je. Sad ću da ti računam. 10 i 10 i pola 8, znači... Imala sam 10 kod matematike. Pa jedno 15 sati. Maco. Sat i po i 12 sati, 13 i po. Šta smetam? Ne smem da slikam, ne smem da je snimam. Ljudi, sada ja, epizoda još jedna i napokon mogu da idem kući. Za Novi Sad po pljusku, prelepo će da mi bude u kolima. Sad će vidite kako se diva slika. A majka diva! A majka diva! Ko je ceca, jebo? E, ceca ušće, gori ušće. Ko se tu ušće voze? To vam je to za danas. Sutra, isto mesto. Ćao ljudi, javlja vam se Mozart lično, kao što vidite. A ne morala da me dosta uvije da bi mi opstala lokne do destinacije na koju idem. Danas Dunja i ja krećemo u Opatiju i jedva čekamo. Idemo nas dve same. Naravno da će mi životno nedostajati Nastja. To je počelo da mi bude sve teže kada se odvajamo. Bilo to na dan 3. 5, nevažno. Jako sam zapušena, nisam se javila od snimanja pre 3-4 dana. Bukvalno probudila sam se jako, jako prehlađena, toliko da prvi put nakon 100 godina pijem antibiotik i sada mi je malo bolje, međutim i dalje mi je nos katastrofalno zapušen i nadam se da ću da preživim ova 3 dana uz lekove. To vam je to. Sad idem da obavim neke stvari i onda idemo na putić. To vam je to. Mislim da sam pre jedno mesec dana bila ovde u Office Shoes i da sam uzela Vans patike, ali ove su mi ostale na srcu, sećate ih sa 100%. Tomi, nema ko mi nije pisao da su im top. Tako da sam došla, hvala Bogu, imam moj broj, idem sada da ih probam, iako su mi dobre, to je to. Mogu da ih nosim sa sobom u Opatiju. Tako da sad ću joj probam njih, a dopale su mi se Calvin Klein, skoro su i iste, sad ću vam ih pokazati. Evo ih ovde. Evo ih bele. Tako da sad ću da izaberem između njih i onih Tommy.
koje mi bolje stoje. Više mi se dopadi Tommy jer su nekako total white i taj fazon mi nekako trenutno više odgovara. Evo možete vidjeti kako izgledaju. Nemam puno vremena, tako da odoh da se smislim koje ću i pokazujem vam ih posle. Koje sam uzela? Ako imaš petlju, ako imaš jerca, pokloni mi Ako imaš petlju, ako imaš čuko, jerca si prsa, mi ne... I stigli smo na našu destinaciju. Nekoliko sati kasnije, eno je Dunja, već se snima. Ljudi su vjerojatno izneverovali koliko mi stvari nosimo sa sobom. Ali, kako sam rekla, po tri outfita lagano dnevno. Dobro, tri outfita dnevno. Pa Dunja, šta je to za nas? Ovo će izgledati kao na meštaljka, budući da sam ja sa svojim suprugom bila baš u ovoj sobi pre par godina. I baš i tad ga nisam zvala suprug i tada se nisam snimala za YouTube, ali bukvalno smo bili u identičnoj sobi u Bevandi, koja je naravno najsavršenija soba ikada i evo i sam dečko sa recepcije nam je rekao kako gosti najviše vole baš ovu sobu, zato što je ona na sredini i ima predivan pogled i sada ću da vam pokažem kako ona izgleda. Ima savršen ogroman džakuzi koji bukvalno možete da otvorite vrata i da gledate na napolje. Ovdje imamo toalet koji je odvojen, kao i tuš koji ima ovo kao kišu, kako se zove taj moment da pada od gore. Evo nas na terasi i pogledajte pogled, ujutro kada ga vidite neće vam biti dobro. Tada! Sam pogreši. Jo, čekam, čekaj. Čak i kroz ovaj nos osjećam. A kako se prebacava na hrvatsku tamo? Odmah, lagano. Kaže, jel imate neku juhicu? Rajčicu? Rukolicu? Aj, jao, Dunja. Bravo. Malo ću ti ukrasti. Evo nas, išla smo na doručak. Sad ćete vidjeti kako Dunja izgleda na doručak. Ja idem na Vajs. Pa posle gde. Ona je htjela sve da dokaže koliko je na sportski tip. Ljudi, vratili smo se sa doručka i našminkali. Dunja kaže da sam losos, da je prva asocijacija na mene, da sam losa zbog moje senke, koja se meni sviđa i mislim da na slikama bude dobro, sad ćemo to da vidimo. Evo je antilosos. Asocijacija dimljeni losos i svež losos. I dalje sam jako bolesna, što možda po meni ne bi se ovako generalno rekla. Jer sam jako vesela, ali dobro. Dunja navlači bele kaubojke, sve vam je jasno. E, znaš šta je fora? Toliko je ekstrim. Na ovom putovanju, da, mi ne veru. Leva mi je mala, desna mi je dobra. Znači, leva ti je jača. Znaš ono kad ti mama kaže jača ti noga. Tako da krećemo... Ljudi, kakav su ovo lale? Ovdje su i lale fenomenalne. Čupave lale. Ljudi, krenemo mi, kao idemo jedan outfit. Eno, slobodno ide u sandalama na štiklu sa uskim kajšićima. Ja rekla, nemoj. Ne vas. Ja kao, ma tu ćemo se isprat, kaže Dunja, videla neku belu zgradu. Prvo, otkud 5000 ljudi u kolima prolazi u Opatiji utorak, totalno random dan. Tako da, ipak će naše fotkanje potrajati kao što sam je pretpostavila. Ajde, si našla lokaciju. Evo je bipa, to je dobro. I evo da, u aprilu šetam bosa. Ubile su me sandale. Kakav Igor Zečević, kakav Maroš, smaroš. Šta ti je? Tu je dlek. Dunja inače slomila kameru, mislim pokvarila, nebitno ispala je. I ja sad upalim kameru, ne radi. I mislim se Dunja propo posao.
Nema kamere, nema ničega. I dalje sam u kombinaciji broj 2 jer nisam zadovoljna. I krećemo na broj 3. A onda ćemo preći na broj 3 i sad ćemo da vidimo šta misliš. Einstein? Ili? Mislim da ima De Niro negde, ne? Mogu da vidim? Meni je bitno da ako dođe do toga da može da se... Pa Dunja, ti ne znaš sklek da uradiš, aj opet. Klipačo, e vidiš koliko mi je ovo da ne mogu da dižem od ovoga. Mama Bosa ne može sklek da ti uradi. Boravička je inače moje omiljeno piće. I dobro jutro ljudi, i dalje mi je glas ovakav kakav jeste zato što sam i dalje bolesna. Ne biste to rekli ponovo zato što sam svaki put kad se javim sa tipa našminkana i kao krećem negde. Dunja je naravno u atlet mode i sve što postoji u Nike radnji, da li sam dobro rekla pravilno, ona posjeduje. Bukvalno najlepše jutra su nam ovde. Dunja me maltretira od 6 ujutru kada razgrne celu zavesu i moram da spavam pod suncem, što ja ne podnosim. Ipak više volim mrak, ali kada otvorim oči i vidim ovo, svaki put se odužujem, tako da ćete u svakom danu vloga sigurna sam imati isti pogled, jer je prosto savršeno. Ljudi, završila smo doručak, snimala je Dunja neki video, kao što vidite bila sam ja deo videa, malo mi je popravila kosu i sada nastavljamo, idemo još da se malo slikamo. Imamo ovu strava haljinu iz Flame International brenda, ostavit ću vam njihov link dole, uskoro počinju sa radom i onda ćete moći da njihove stvari poručujete online. Tako da je to što imam za sada da vam kažem, krećemo i možda se negde usput i snimemo. Podamo haljina. Jako si slatka, kao tortica. Kao tortica. Pitanje je Flame, ostavit ću vam link dole. Šešir je putovao i do Australije, iako ne na mojoj glavi, to moram da vam se pohvalim. I preživao je, tako da Neda Luković, ozbiljen plus za tebe. Kao što sam rekla, samo kratko preslačenje i krećemo. Haljina je otišla u orman. Ovo je košulja, takođe Flame, koja mislim da je fantazija. Sada ćemo da vidimo baš kako će se slikati. Dunja, let's go. Let's go. E pa ljudi, malo sam preotela Dunji naočare. Mnogo su lepe, jel da? Mislim da su, da, Isusu Valentino. Presvukla sam se, to ste već videli. Otišli smo da se fotkamo, sreće, pa nam je hotel na stvarno savršenom mestu. Ništa nismo nosile nikada sa sobom, već odemo u hotel, preslučamo se i onda se nasvimo slikati ili šta već želimo da radimo. Dunja već celu restoran zauzela mesto da napokon i ručamo. Ja odak da se preslučamo nešto malo udobnije, jer mi je mnogo toplo u ove košulji, koja je predivna pritom, toliko je bila i providno savršena izgleda. Savršeno se slika, tako da sada odoh da se presvučem dok me ona čeka. Malo jurim u štiklama, sad ćete to da vidite. Evo ih, tu su, mene su dosta udobne. Samo da vas podsjetim zašto je Opatija prelepa. Ja vas sam počet da kada nije lepše vrtova, ja ne znam da sam u životu igde videla. U Londonu je to lepo, ali nije ovako lepo. Dobro jutro, ovo nam je poslednje jutro ovde, ja bukvalno ne mogu da govorim, tako da sada samo par kadrova nas pre odlaska iz predivne Bevande, tako da se čujemo neki drugi dan kad budem imala glas.